Evo, dragi prijatelji, posetioci, pre nego što kažem par reči u ovom udruženju, želim da vam se zahvalim što ste ovde i samim tim doprinesete stvaralaštvu mladih umetnika Smedereva. Inače, naše udruženje je nastalo da bi promovisalo javno mlade umetnike koji su svoje zanate i talente ispekli u zanatskim školama i fakultetima. Pored toga što smo prilično mlado udruženje, imamo i nekoliko starih članova, čije nam je naravno iskustvo i mudrost pomoglo da te talente i to iskustvo kanališemo i ostvarimo na pravi način. Naše udruženje je osnovano u aprilu 2013. godine i kao jako mlado udruženje mi smo se već predstavljali na nekim manifestacijama zahvaljujući gradu Smederevu i ustanovama kulture u Smederevu. To je bila Fijakerijada u Šaljančkom lugu i Noć muzeja u Smederevu, u malom gradu, u tvrđavi Smederevskoj. Kao takav, naš cilj je ne da nametnemo danas naše stvari, našu umetnost, nego da pozovemo mlade umetnike koji su optimistični kao i mi i da u jednoj demokratskoj atmosferi stvorimo u Smederevu jednu novu mladu snagu, umetnost i kulturu i da zajedno stvorimo nešto čime bi grad mogao da se ponosi i da predstavimo grad na pravi način. Naravno, želeo bih da se zahvalim još jednom svima koji su doprinuli ovoj izložbi, kao i vama naravno, gradu Smederevu, muzeju. Želeo bih da se zahvalim našoj nastavnici Ljiljani Ilić, bez koje ne bismo ni mi postojali. I uživajte u izložbi, izložba je otvorena.